Ili ga ako radim, ajde da radimo lepo. Ako ne radimo, onda da radimo ako za sebe, brate. Šta smarate? Znači, svako radi, radimo zajedno. Šta ti, Andrijana, evo? Ne, ne, kažem samo onako, komentarišem. Smarate, ne, smo došli s igramo. Brate, ja pitam. Nisam tebi rekla, nič rekao sam Kristini sad. Pa indirektno sam. Pa, brate, da, brate, došli smo s igramo. Smarate, brate, sa... Da, evo, ja sam došli opusti mozak ovdje s ovim kockicama. Da, da, ako radim, ajde da god radimo lepo kako treba. Napadaš je čoveka. Dobro, napravit ćemo lepo, evo, da, evo, šta je problem. Pa ne može biti onda crno-belo, nego mora biti belo i tačka. A dobro, šta je stavio crno možda? Ne, ali ja razumeš kad... Evo ti ovo, pošto. A znaš li prvo ja stavila crno, zato što logično mi je da su mi dime razlike među vrata i prozora. Nije, brata, kad praviš 3D, onda imaš... Logično mi je da postoje razlike među vrata i prozora. I kuće. A to sam teo da stavim čisto malo, da bilo bi lepše, verujem. Da udaljem, ono, šta god. Da bi deči, deči. Brato, ovo sam... Ovim izgrnu. Pravimo ovo, pa... Vratit ćemo ako ne. Koliko vrata tamo? Ja se znao, Sara, da ste toliko napravili. Imaš jedna vrata, Viktorijana. Posle Viki kad idemo.